Dragi gledalci televizije Svetlo, dobar dan ili dobro veče. Danas imamo jednu izuzetnu vest, a to je sastanak dva, ako ste pratili sastanak dva komedijaša, ovog našeg nesrećnika i ovoga Vladimira Zelenskog. S nama na liniji Miroslav Paravinja, ekonomista. Miroslave, kako vama izgleda, o čemu se radi, koja je namjera ovog nazovimo tragično komičnog susreta. O čemu se to u stvari? Šta je pozadina svega? Pre svega, dobar dan ili već dobro veče, pošto je četvrtak, a ima više od 7:30, ne znam koliko je tačno, tebi i tvojim gledalcima, slušalcima, pravo da ti kažem, ja sam se iznenadio kad sam čuo za taj sastanak, a iskreno da ti kažem, sramota me od onog momenta kad sam čuo, osjećam se lično pogođenim zbog toga što prosto ne mogu da verujem da srpski predsjednik nema mozga, da jednostavno, da li je njegov mozak ispran ili je on ucenjen da mora te i takve stvari da radi, za mene je to užasan podatak. Ja na to mogu da dam najkraći odgovor, na primjer, gospodin predsjednik Vučić više nikada neće vidjeti Putina. Mislim da je to interesantan odgovor. Znači, sve ono što je u prethodnim periodima folirao se, ono glumio nekoga ko je dobar sa Rusijom, sa ruskim predsjednikom, danas je palo u vodu. Znači, svi mi znamo da je Zelenski klasičan nacista, sluga Zapada, rob financija. Znači, to je komedijaš koga su stavili na čelo države, koji je za malo novca ubio svoj narod. I to ubijanje će se nastaviti najmanje još godinu dana, možda i više, dokle god Zapad bude mogao da pomaže u naoružanju, a verovatno i u novcu. Iz te zemlje već je raseljeno, što Rusija uzela, što pobeglo, sigurno 15 miliona stanovnika. I dalje se proces nastavlja. Meni je žao te ukrajinske omladine koja gine zbog jednog budale naciste, znači čovjeka koga jednostavno moli Bogu da... Rusi vjerojatno nemaju želju da ga pogode negde. Verujem da to mogu da urade za 24 sata, ali vjerojatno misle doće drugi, možda još gori. A kad jedna zemlja ima takvu budalu poput ovoga, znači oni ga puštaju, jer on sve što radi, radi pogrešno. Tako i ovaj naš nesrećnik, znači ja čak mogu da postavim pitanje, da li je možda predmet razgovora između njih dvojice, ove kako se zovu, granate iz krušika 155 mm koje su se nalazile na ukrajinskom ratištu. Znači, to je jako interesantno pitanje. Kad bi mi ovdje imali srpske institucije i službe, oni bi to ispratile. Znači, u ovom momentu možda je to razlog njihovog sastanka. Mnogi ovi, kako se zovu, naprednjaci, ne opravdavaju, znači ni malo ne opravdavaju ovako Vučićevo ponašanje. Vidjeli smo kako je odradio, to je dobra reč, Kosovo, srpski deo Kosova. Neću da ulazim kako je odradio od 2013. na ovamo celo Kosovo i sve pravne stvari koje je odradio da bi dao nezavisnost Kosovo, ali kako je odradio Srbe na Kosovu, to je, znači, to je zadnjih nekoliko meseci, to svi znaju, i mnogim naprednjacima je muka od njega. Tako da to se videlo i onom njegovom kontramitingu ili mitingu podrške samom sebi. Ja bih to tako nazvao. Znači, on je pravio miting podrške samom sebi, da je angažovao sve državne institucije. Sve državne institucije su morale da dođu, ljudi su morali da dođu da ne bi ostali bez posla. Potrošio jako puno državnih para, angažovao Šiptare da dovezu autobusima Srbe. Između 150 i 200 šiptarskih autobusa je bilo na tom protestu, na tom mitingu. Šta je tu dobro? Što je otprilike 2/3 ljudi koji su dovezeni se okrenulo i otišlo. Znači, to su ljudi koji razmišljaju u nekom vremenu da se okrenu od politike ovog nesretnika koji takvu politiku trenutno vodi, da je to užasno za srpski narod i na unutrašnjem i na spoljnem planu. On jednostavno ne vidi da se geopolitika menja
ili ne želi da vidi ili je ucenjen. Verovatno je ovo zadnje ucenjen. Uvek se pominje ucena. Ljudi koji su dobro obavešteni, verovatno je ucenjen i verovatno sada sve procese ubrzava da bi opstao ili da bi završio sve to što treba da završi. Ja ne mislim da će on se povući i pobeći tako lako i tako brzo i bez velike unutrašnje borbe. Tako da je to bi bio neki odgovor. Miroslave, vidi, očito je svima jasno da Rusija je nadmoćna u ovom sukobu Ukrajine i Rusije, da Rusija pobeđuje. Da li globalistima, Americi, NATO paktu trebaju nova žarišta poput Kosova, poput Moldavije, poput Kine? I da li je Vučić išao tamo da se dogovara u tom smislu, da proširi front? Ne znam, možda. Što se mene lično tiče, ja pratim uvek šta ruski zvaničnici izjave, da li uglavnom je to u Rusiji izjava, nekad stigne do ovde, nekad ne stigne. I ono što bi ja želeo da kažem našim slušalcima, da evo, imate pre 2-3 dana izjavu Putina da nije još ozbiljno ni počeo. Znači, šta to znači? Pa to znači da nova naoružanja, sem tog kinžala, u nekoliko slučaja nije koristio. Znači, jednostavno, po ruskoj toj priči, oni ozbiljno još nisu počeli ovaj rat, čekaju ga. E sad, evidentno je da kompletan NATO, kolektivni zapad, koji čini mnogo zemalja, najmanje 40, možda i više, da oni gube u toj borbi. I da oni jednostavno, njihovo naoružanje nije dovoljno dobro za rusko naoružanje, a Rusi još nisu upotrebili najsavremenija naoružanje, jer oni to gube. Kakva je politika Zapada i NATO-a? Pa mi smo to videli kad su nas bombardovali, tukli. Oni su nadmoćni samo kad nađu neku zemlju poput Srbije, poput Libije, poput Iraka, neku zemlju koja ne može i nema čime da se brani. To je ološ, onaj najveći ološ. Evo sad ta neka vežba koja treba se sprovodi na Kosovu i šta znam, pa idite gospodo vežbajte u Ukrajinu i imate protivnika tamo velikog. Tako da može biti da bi oni želeli sukob, iako ja na Kosovu ne vidim da može doći do velikog sukoba. Zašto? Pa Šiptarija može da skupi 5000 tih njihovih rosovaca i ne znam šta već. Njihova omladina isto beži. Tih 5000 na teritoriji, ne znam ni ja, na teritoriji dve opštine malo veće u Srbiji ti možeš skupiti 5000 dobrovoljaca koje bi to zgazilo. Ja ne računam, iskreno ne računam na srpsku vojsku i na srpsku policiju, jer je ona pod totalnom kontrolom Zapada. Govorim za taj rukovodeći kadar, ne bi da grešim dušu, u svim službama ima poštenih ljudi, ima Srba još uvek. I ja verujem da je najmanje 70% Srba u tim službama, ali oni su negde dole i oni treba odozdo da naprave, ako Bog da, kad dođe moment, pobunu. Jer sve ovo što je vezano za vojsku, vidi se, evo vojska je, informacija od danas da je vojska bila, neki generali da su bili da podrže Vučića na mitingu, što je jako smešno, žalosno i jadno. Znači, generala ide da mitinguje i da daje podršku, on to po zakonu nema pravo. Međutim, ovde više zakoni ne postoje. Evo, to je neki odgovor, ako je odgovor. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Da, ono što ljudi manje pričaju je da NATO, Amerika, Evropska unija puca po ekonomskim šavovima, ne samo po vojnim, nego potpuno druga igranka se odigrava na ekonomskom planu, da je osnovan BRICS, da taj NATO i Evropska unija, takozvani kolektivni zapad, da je to svega 14-15% stanovništva, da im ceo svet okreće leđa. Šta se dešava na ekonomskom planu? Pa na ekonomskom planu i dalje igra, znači cela Evropska unija sama sebi odustajanjem od ruskih energenata je pucala, ne u noge, pucala je u glavu. Vrlo brzo prođe godina, vrlo brzo dođe zima. Evo imam situaciju ovde da neki Italijani dolaze ovde i traže drva za ogrev. Pazite, ti Italijani 2023. godine dolaze, traže drva za ogrev, traže pelet, on je bio pod nekom zabranom.
izvoza. Znači, jednostavno, ide zima, treba se grejati. Znači, i dalje, šta se radi? Taj je njihov zapadni ekonomski poredak zasnovan na dolaru, puca. I tu nema više, to sam 100 puta ponavljao ja i sve naše kolege, taj unipolarni poredak je završen i nema više povratka na staro. Znači, jednostavno, pojavljuju se nove ekonomske sile. Kina je najveća ekonomska sila u dobrom savezu sa Rusijom. Rusija isto dobro ekonomski raste. Zemlje BRICS-a su sve jače, tamo su sirovine i tamo je budućnost ekonomska u nekim narednim godinama. Šta rade ovi bolesnici od Evrope? Meni jedna stvar nije jasna. Iza svakog rata treba da stoje financije. Ne znam kako taj zapad misli da ratuje sa Rusima, sa Kinom i sa ostalim zemljama, ako im je dolar ako dolar niko više neće ni evro, ostaju bez energenata, fabrike su preselili u Indiju. Ne znam kako oni misle ratovati bez para. To je proces koji tek počinje, nije to baš tako, još uvijek niko ne odbija, mislim, treba biti realan, ne odbija još uvijek niko ni dolar ni evro. I imaju oni toga da naštampaju kad im zatreba. A to je proces koji tek počinje, samo što će se ubrzano dešavati. Sve to što ti kažeš si u pravu vezano za naročito krupan kapital, on će bežati iz Europe, to je cilj Amerike, milijardere da prevuče prema sebi. Sad neki odlaze, ovi pametniji, a možda koji nemaju dovoljno, nisu baš najkrupniji, oni beže, odlaze i u Tursku već, odlaze u Aziju, u Vijetnam, znači odlaze u te neke zemlje da tamo funkcionišu. E sad, šta je cilj? Po meni cilj je osiromašiti Evropu i gurnuti sav taj narod u nekom periodu. Jer ima zvanične izjave američkih bitnih ljudi da se najmanje do 2025. mora održati ova neka ratna tenzija, da oni dotle pokušaju da naprave te neke prve serije hipersoničnih raketa. A sam ulazak Kine u rat pre vremena, ja bi se lično i obradovao, bez obzira šta bude. Ja bi se lično obradovao što Amerika nije u stanju, jednostavno nije u stanju da ratuje ovamo protiv Rusije i da ratuje protiv Kine. Taj rat bi se završio žestokim porazom Amerike. S druge strane, Kina ima ogromne devizne rezerve u dolarima, nije ni ona zainteresovana, bar još neko vreme da vezano za Tajvan, da ona, kako se zove, ulazi u neke velike žestoke sukobe, ona se mora osloboditi. U ovom momentu mislim da su preko 850 milijardi dolara njihove devizne rezerve vezane za dolar i da se oni, bile su negde na milijardu 300, oni se oslobađaju, ali treba vremena da se sve to investira u neke druge zemlje, na neke druge teritorije. Tako da mislim da nije realno da dođe u skorije vreme, možda kasnije, ali u skorije vreme, u narednih godinu dana, nije realan sukob Amerike i Kine, po meni, sad, možda grešim. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com. Da li ova situacija u svetu nama ide u prilog, odnosno slabljenje Amerike, slabljenje NATO-a? Ako se NATO povuče sa Kosova, mi smo tamo za 15 minuta, to uopšte nije problem. Naravno, pod uslovom da je ovde neka normalna vlada. Nažalost, tamo u ovom momentu ništa ne ide u prilog. Mi imamo totalni ološ, totalni šljam na vlasti, totalne, znači ja ne znam kako objašnjenje da dam više. Znači, da, rekao sam pod uslovom da se ovi smene, a da ne dođu... A da ponovo ne dođu žutači i ova banda. Geopolitička situacija nam naravno da ne ide u prilog. Šta smo mi doživjeli? Evo, samo, znači, ne da se ne vraćamo 100 godina unazad, da se vratimo samo ovih 30 godina, 33 godina, od 90. na ovamo. Šta je nama Zapad uradio? Znači, najgrublje, rasturio nam je zemlju, uveo nas je u rat, zajedničku zemlju, uveo nas je u rat. Kad nas je uveo u rat, uveo nam je sankcije. Onda nas je bombardovao. Znači, ološ, 19 zemalja je tad bilo u NATO, je bombardovalo jednu zemlju. Oni su imali avione, mi smo imali vazdušne puške. Bukvalno
da karikiram, znači oni su znali da su jači, oni su iživljavali su se nad nama, tukli su nas. Posle su nas oslobodili od Miloševića, a doveli su nam, kako se zove, njihovu vlast koja nam je uništila, znači sve što smo imali vezano za ekonomiju. Znači uzeli su nam banke, rasturili su nam kompletnu privredu, znači sve su nam privatizovali, zadužili nas. Naravno, oni su komandovali, a naš domaći izdajnički ološ je to sve odrađivao za njih i naplaćivao se u svemu tome. Tako da smo dobili i mi ovde grupaciju tajkuna koji su pomognuti političarima na vlasti uspeli da zarade ogroman novac, odnosno društveni kapital ili državni kapital, da prenesu svoje ruke po 10 puta nižoj ceni i na takav način da postanu veliki biznismeni. Tako da mi od tog zapada nikada ništa nećemo dobiti. Evo i sad se pojavila se slika na karta, izvinjavam se, ne slika, na Svetskom ekonomskom forumu, znači Srbija bez Vojvodine. Srbija bez Vojvodine. Ja moram reći, a može kolega Dragaš da potvrdi, davno, davno, davno sam ja njemu rekao, još, pa mislim da ima tome, pa na 15-20 godina. Ovi telefonski brojevi, kad se Jugoslavija raspadala, su podeljeni. I, na primjer, Srbija je ostala 381, pa su se prvi ovi, kako se zovu, Hrvati, ocepili 385, pa su, ne znam, Slovenci 386, pa Bosna 387, 382, 383. To je ostavljeno, pozivni znak, za Crnu Goru, za Kosovo, koje je sad skoro dobilo 383, i pozivni znak 384 je ostavljen za Vojvodinu. Znači, to je ološ kad nas je razbijao pre 30 i više godina, 32, 33 godine, on je ostavio pozivni znak za Vojvodinu. I po završetku, učit ćemo završetku ustupanja Kosova, koje se ja nadam da se nikada neće dogoditi, na red dolazi Vojvodina. Na red dolazi Vojvodina. U ovom momentu to je gubernija, mislim, njegovog brata, neću pogrešiti, ali igre oko Vojvodine će početi veoma, veoma brzo. Zato je nama jako, jako bitno da ovi protesti se nastave, ako Bog da, bez obzira, jasno je da na tim protestima 90% ljudi je iz naroda i to je neka narodna opcija. Znači, to je apsolutno jasno i osnovni zahtjevi na tim protestima mora biti ostavka predsjednika, ostavka premijera, premijerke, šta li je već, ne znam, i raspuštanje skupštine i formiranje prelazne vlade. Video si šta je gospodin izjavio za prelaznu vladu, znači mi smo prvi koji smo se, ajde da kažemo, okupili u toj ekonomskoj branši i mnogo nas ima. Znači ti sam znaš koliko Pokret Svetlo ima članova i koliko se ljudi uključilo, visoko obrazovanih ljudi. Mislim da takvu ekipu, bar što se tiče ekonomije, nema niko. Pa što se tiče ekonomije... Ne u Srbiji, nego daleko šire. Pa nema niko ni plan. Znači, ja evo sad ovom prilikom pozivam, znači pozivam naše kolege, da se priključe Pokretu Svetlo, a istovremeno pozivam sve ove ljude, ozbiljne ljude, patriotski, ne patriotski ko ovi političari patriote, ovi što piju vino, ne te patriote, nego obične ljude koji nastupaju na YouTube kanalima, ljude koji imaju pokrete, da kontaktiraju jednostavno i Dragaša i Komazeca i šta ja znam, da pokušamo da napravimo udruženje. Jer mi imamo ljude za ovaj ekonomski deo, međutim, treba neko da se okupi da napravi ljude za ministarstva sile. Šta su to ministarstva sile? Znači, ministarstva policije, ministarstva vojske, ministarstva pravosuđa, ministarstvo spoljnih poslova. Znači, ima jako puno pametnih ljudi, da ih ja sad nekog ću zaboraviti, ali od Ljepojevića, od Pavića, od Reljića, od kraja, ne znam, Dejana Lučića,
ima jako, jako od pokreta razno raznih. Evo ja sam se danas obradovao, negde na YouTube-u sam pogledao, bilo je suđenje, bože, ovaj, sada mi mozak, gde su, na primjer, ovo Ujedinjeni narod Srbije, kako zove čovjek, mozak mi je stao, sad nebitno, ali došli su Šarović, došao je Vilibald Obradović i došao je ko je bio treći. Da daju podršku čovjeku, da, Vilić, on je i kod njega sam pregledao, dali su to, da, ovome, Žuniću, dali su podršku u momentu kad je on imao suđenje za neke bezvezne stvari koje mu ova država nameće. Znači, šta je tu dobro? Ljudi istih pogleda, istih shvatanja da se udružuju. Svako sam ne vredi ništa i ovaj će rasturiti sve te pojedince. Međutim, udruživanjem postajemo moćni i udruživanjem možemo napraviti vrlo lako preokret. I zato je jako bitno da se stvori na ovoj našoj strani narodna, patriotska, rodoljubiva opozicija koja bi napravila vladu narodnog spasa ili prelaznu vladu ili tehničku vladu koja bi trajala godinu dana i koja bi imala zadatak da pripremi prve izbore slobodne, da bi svi pod jednakim uslovima mogli da idu na izbore, ali oni koji su se ogrešili o sistem, oni ne bi mogli da učestvuju u političkom životu. Evo toliko. Vlada narodnog spasa za spas Srbije. Jedini način da se spasimo iz tragedije koju su nam nametnuli. Evo, za kraj još jedno pitanje. Evo vidimo šta se dešava sa protestima, šta se dešava na političkoj sceni. Da li je to jedna nova igranka i prevara? Odnosno, meni se čini kao da se pravi atmosfera da se Vučić što više ogadi narodu i da narod sad opet glasa za ovu žutu ili ovu lažnu demokratsku opciju. Vidimo ove proteste sa sendvičima, sa manipulacijama. Narodu je očito sve jasno o čemu se radi. Sad je Vučić otišao kod Zelenskog da se još više ogadi narodu. Da li je sve to priprema i igranka da se opet žuti dovedu na vlast i njihovi partneri i da se ponovi 5. oktobar? Pa vidi, tu si samo delimično u pravu. To zapadne ambasade ili ovaj američki, ovaj Amerikanac što je svojim Holbrookom učestvovao u razbijanju ove zemlje i da je ovo ozbiljna zemlja, on bi bio proteran odavde. Oni i neki mnogi drugi koji su ovde dolazili, koji su ovde na neki način okrvavili svoje ruke, oni bi bili proterani odavde. Međutim, on i dalje komanduje. Boljeg čoveka oni od Vučića ne mogu da nađu i zato ga ucenjuju. E sad, gde je igra? Ko nije ukapirao šta je on uradio sad sa Kosovom, taj je stvarno mentol, moram takav izraz da kažem. Znači, ovo sad što je uradio ovih dana sa Kosovom ili ovih zadnjih, samo zadnjih nekoliko meseci sa srpskim delom, on stvarno ne treba da se bavi ni sa čim, niti šta da gleda, niti šta da sluša. U čemu je poenta? Poenta je što verovatno Vučić želi da ide na izbore. To je moja procena. I svi oni koji zagovaraju izbore, to su Vučićevi ljudi. S jedne strane imamo takozvane vinopije, takozvana patriotska organizacija koja se sad jako dobro unovčava. Znači, Vučiću cure informacije iz tih tabora, tačno se zna ko koga plaća. I ovi momci što pripadaju toj opoziciji koja pije vino, oni sad traže cifru za sebe i u obliku procenata koje će dobiti na izboru i u izborima i u novcu koji će dobiti da bi izašli na te izbore i da na neki način pomogli Vučiću. A opet s druge strane, ova prozapadna opozicija, ona nema nikakvo baš uporište. 5, 6, 7, 8% ne može da ima više nikako i ona ne može ni teoretski doći na vlast. Ne može, jednostavno ne može. Međutim, i ona da bi mu pomogla, jer njima je isti gazda, njemu i njima je isti gazda, ona isto traži na neki način cifru malo veću i da ima više. Tako da ako narod koji protestuje bude i svi mi budemo izigrani, desit će se izbori za 3, 4, 5 meseci. A sve to naravno ne odgovara nikome od nas. Znači, svako onaj ko zagovara, to su već mnogi rekli, ko zagovara
izbore sada, on isključivo radi za Vučića ili za zapadne agenture koje kontrolišu i dalje kontrolišu ovu zemlju i sve što se u njoj dešava. Znači, dobro bi bilo da se ti protesti nastave, dobro bi bilo objedinjenje neke narodne, prave, patriotske opozicije sastavljene od ljudi, od pokreta i od ljudi koji samo na YouTube-u se mogu čuti i videti, i da se sve to ujedini u nekom periodu i na takav način, znači na takav način da se preuzmu, da li sada, da li za nekoliko meseci, dva, tri meseca, preuzmu se svi ti protesti, jel, i ovi protesti ako se ugase ili smanje za dve, tri, četiri nedelje, oni će se opet desiti za neko kratko vreme. Ja sam rekao već, način da se promeni vlast je socijala, znači velika inflacija, haos, ljudi ne mogu da izdrže, i druga varijanta je dolazak, znači izlazak Rusa na Dunav, ta ista Moldavija gde su se ovi sastali, ona u principu će, ako Bog da, pripasti Rusima, kad Rusi zauzmu Odesu, Pridnjestrovlje, tu je rusko stanovništvo, znači dolazak Rusa na nekoliko, na 500-600 km od Srbije bi ohrabrio mnoge snage ovde u Srbiji. Tako da to nije varijanta, i doći će Putin pa će nas osloboditi. Ne, nego će Putin pregaziti naše tradicionalne neprijatelje, a mi ćemo se ovde podići da podržimo, jer znamo da imamo zaleđinu, i onda ćemo ovde tu prozapadnu agenturu proterati za sva vremena sa ovih prostora. To je neko moje viđenje. Naravno, Vučić može pasti i na još jedan način koji je sad sve vidljiviji. Koji je to način? Pa tako je Pavel Milošević. Kako? Pa u okviru njegove ekipe dolazi do rasipanja. Znači, imali smo prva varijanta, ja sam to već govorio tebi, šifra Kazablanka. Znači, za vreme rata svi oni, možda je interesantno, svi oni koji su imali para, a nije im bilo ni do kakvog rata, oni su bežali, odlazili u Kazablanku i odatle čekali prevoz, ili tu bili, živeli, čekali da beže na neke druge destinacije. Videli smo to u filmu. Tako da, i sada se Vučiću dešava Kazablanka, s tim što njegovi sad, ovi što imaju dobru lovu, oni beže u Majami. Videli smo ovaj fudbaler, kako se zvao, Kokeza, što je zaradio, odnosno opljačkao državu Srbiju za 642 miliona evra, ali nije to uradio u jednoj godini, kako je to, to je predsednik rekao, je da. On je lepo fino otišao u Majami. Pa onaj nesretnik debeli što je zgazio onu ženu na naplatnoj rampi, i on je otišao, i on je tamo negde u Majami. Znači, imamo sindrom sad ovih koji imaju veliku lovu i koji vide da se nešto ljulja. A sve su to da neki način kumovi, prijatelji. Oni to gledaju malo drugačije, oni bi da zadrže taj novac, i oni gledaju polako da pobegnu, da se izvuku. Jer samom bežanijom možda su se izvukli i spasili sebe i svoj novac. Ne znaju oni šta se može desiti u ovoj zemlji za 6 meseci. S druge strane, imamo taj jedan deo koji je kod njega ušao u stranku iz raznih stranaka, 2, 3, 4, 5 stranaka promenio. Znači, videli ste, otišla je Zorana, otišao je ovaj Gmaz, Šormaz, kako se zove, otišao i on, i on je promenio više stranaka. Znači, oni to gledaju malo drugačije, oni se izlače brod tone. Svi ovi žuti, oni verovatno koji su kod Vučića, oni ponovo pregovaraju sa svojim žutima ako se vrati, oni su spremni da odu. I najgore što može da se desi po Vučića, on je pre, kad je to bilo, znači 2012. kad je Toma Nikolić pobedio na izborima, šef njegovog izbornog štaba, njegova desna ruka je bio Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić. I on ga je nagovorio da ide na izbore kao predsednik svih Srba. Odnosno, izvinjavam se, građana Srbije, izvinjavam se onima koji nisu Srbi. Znači, i Toma je pobedio na tim izborima, onda je Vučić, a to smo mogli čuti od Vilibalda Erića, a ja znam još iz nekih izvora, onda je Vučić neke novinare, ajde da kažemo, častio da Tomu napadnu,
i Toma je podneo ostavku na mesto predsjednika stranke, a tu stranku je on realno stvorio. Nije Vučić bio taj kapacitet, ni su njega voleli oni koji su ulazili u tu stranku. Tako da sada kad je došlo do predaje stranke, logika je bila da on vrati stranku Tomi Nikoliću, a on nije vratio stranku Tomi Nikoliću, nego ovom malom iz Novog Sada, iza koga ili ispred koga stoji njegov rođeni brat Andrej. Svi ovde na teritoriji Vojvodine znaju da sve u Vojvodini što se dešava kontroliše Andrej i u Beogradu. Za Srbiju dole, jug, ne znam, ali sve ovo Beograd, Andrej, preuzimanjem od ovoga, kako se zove, malog iz Novog Sada, što je ministar odbrane, znači on je na taj način opet omalovažio Tomu Nikolića, za koga ni ne znam gde je, po priči Velje Nikolić, Velje Ilića, on se nalazi u nekom kućnom pritvoru, odnosno pod kontrolom, tako sam gledao i mislim da je Velja Ilić upućen, kaže da sa svojom suprugom razgovara s papirićima, znači da je pod velikom kontrolom. E, taj izlazak iz ilegale Tome Nikolića, to bi mogao u nekom političkom smislu da znači kraj za Vučića, jer Toma Nikolić bi njemu za 15 dana, ajde neću da prepolovio najmanje stranku, i on ne bi više imao, znači, nikakvo uporište, niti bi on mogao da pobedi na bilo kakvim montiranim izborima. E sad, to nije normalno dobra opcija, ali ja govorim kao neutralan u ovom momentu. Gledajte TV Svetlo, pomozite TV Svetlo. Dovodimo one ljude koji znaju, one ljude koji vole Srbiju i one ljude koje ne možete da vidite na drugim televizijama. Pomozite i gledajte TV Svetlo. Za ovu zemlju je prelazna vlada da bi narod odlučio koji su to ljudi i jednostavno da se napravi vlada stručnjaka koja će u narednih godinu dana do temelja sve pretresti i stvoriti uslove da neke druge političke opcije izađu na izbore i da se najzad vratimo nekom normalnom životu u ovoj zemlji, ako je to moguće. Međutim, to je opcija koja je jako teško izvodljiva realno. Evo toliko. Miroslave, mnogo hvala na ovom razgovoru. Ovo je zaključak naše emisije, da se formira prelazna vlada stručnjaka, a mi pozivamo građane Srbije da u subotu svi dođu pred Skupštinu, da nas bude milion, da svrgnemo ovu vlast i da odstranimo lažnu opoziciju i formiramo vladu stručnjaka. Gledajte TV Svetlo. Hvala. Hvala.